I pod ljudi, Nixa Games ovdje i danas ćemo igrati malo Minecraft Pocket Edit. Ajmo malo igramo. Odlučio sam da snimam epizodu 2 preživljavanje. I ajmo da počnemo. Imam sve survivale. Sve survivale. Ajmo dalje da počnemo. Šta je ovo? Šta je ovo? A ništa. Ajmo da počnemo. Ajmo da započeto. Igramo malo. Ne znam koja je sad. Možda je druga. Sigurno je druga. Ne veze. Moram da šapućem jer mi roditelji spavaju, a ja snimam video. 1:08 ujutro sad je mesa. Nemam pojma sa zemlje. Nemam pojma, možda ste vidjeli na satu kad je telefon bio uključen. Neću da baguje. Baguje mi se da mnogo. Ajde četvrti, možda je to taj. Jeste to taj, ljudi. A sada ništa ne vidim ni ja. A sigurno ni vi. Ovdje izađem napolje. Jeste, mislim da se to pravo. Jer smo. Nemam pojma. Čekajte, ajmo da vidimo što se dešavalo ono treće. To je ništa. Tamo je mrak, ajde, idemo ovdje. Znači, malo snimam. Znači, odlučio sam malo da snimam drugu epizodu preživljavanja. Davno nisam snimao klipove i pokazat ću vam i sajt za editovanje telefona najlakše. To sam ja otkrio. Nekako, nemam pojma. Ukucao nešto gore, King Root. I našao. Samo kliknete nešto ide i on vam sam rute do 100%. Brzo će meni se skinu za 2-3 minuta. Iskini i pokazat ću vam kako to da skinete. Taj King Root. Sad kupimo malo drveća. Ovako. A sad idemo napravimo nešto. Čekaj. Čak nisam ovoga. Idemo ovdje da napravimo kućicu. Da napravimo malu kućicu. Da bi se više našlo beži. Znači, napravimo malu kućicu.
neće baš biti toliko malo. Te će ide ovako. Da postavljamo. Stavljamo malo ovako. Dobro. I da postavimo ovako. I sad ćemo rezati ovako. Treba će nam još drveta. Nemamo više drveta. Imamo ovdje što sve nešto pogrešnje. Ovako. Gdje? Ne. Ovako. Samo da stane ovako. Eto ga. I sada samo trebam da idemo ovdje. Idemo ovdje. Da uzmem malo drveta. Uzet ćemo malčice drveta. Čekaj, koliko ćemo imati? 4, 8, 12. Dvanest, 14. Dobro, ne veze, više ne zabrojim. Sada samo trebam da ću ovdje izbijem. Hop. Ovdje. Hop. Joj. Trebam oko taskice. I trebam još nekoliko taskica. Možda će biti 16, 14. Joj, da, sada trebamo i krov. Napravimo još jedno. Ne, moram ovo da pravim. Bolje da sam prepočeo. Ne, šta je meni? Sada postavimo ovdje. Čekaj da stavimo. Samo nam da napravim.
І чао, ljudi, u sljedećoj epizodi. Znači, čao. I